Još jedan prilog sa Ade Bojane. Sada smo došli na drugi krak reke Bojane. Evo ga ovde. Bili smo na krajnjem jugu, bili smo na levom kraku, sada smo na desnom kraku. Morali smo doći ovde da biste stekli kompletan utisak i pogledajte kako to izgleda. Od ove tačke do koje smo bili 3 km, neki kažu 3,7, ali uzmimo da je 3 km. I molim vas, preko počinje velika plaža. 13, opet neko je ranije govorio 12, 13, računajte kilometra velike plaže koje se završava sa gradom Ulcinjem. Morali smo doći na ovo mesto. Inače, ovaj deo Ade Bojane, tekstilni deo, a tamo je deo koji je naturistički. Snimit ćemo i unutra koliko budemo mogli da snimimo, ali evo da vidite, verujem da vidite kako sve to izgleda. Naravno, tamo je Bojana, desni krak, tamo su kućice na vodi, tamo su ribarske kućice. To je jedna posebna priča za ljubitelje dobre hrane, ukusne ribe. Mislim da ne postoji možda bolje mesto u ovom delu Evrope od tog desnog kraka gde se nalaze mnogobrojni riblji restorani i kućice na vodi, ribarske kućice. Još jednom, Ada Bojana, desni krak, na levom smo bili trougao, 3 km plaže, 5 kvadratnih kilometra je površina, 4,7 Ade Bojane. Ada na turskom znači rečno ostrvo. Ada, rečno ostrvo koje je napravila reka Bojana, tačnije brod Merito koji je potonuo, odnosno nasukao se 1858. godine. Još malo prizora i onda ćemo proći unutrašnji deo. Ušli smo sada u sledeći deo, ušli smo u naturistički deo, poštovat ćemo privatnost ljudi ukoliko budemo pravili pauze, ukoliko budemo morali, prekinut ćemo snimanje. Ovo je deo sa kućicama koje su poput pečuraka poređane u krug, jedan posebno zanimljiv deo. Evo vidite ovde, negde su 2, negde su 3, negde ih je više, mislim da najveći deo ima 10 kućica koje su poređane u krug. Takođe, to je poslednji deo, kao što sam najavio tamo na prvom delu. Deo do njega se sastoji iz ovih zgradica. Evo, možete videti ovako, zgradice koje imaju prizemlju smeštaj, imaju na spratu, za sprat naravno stepenište i ovde počinje ulica Lepota Poroka gde je sniman film Lepota Poroka, tako se zove ulica. Želimo da vam dočaramo da vidite kako izgleda. Ovaj deo je održavan, ovaj deo je sređivan, ovde se ulaže, ne može, rekao sam, razumemo, ali je divno što su ovaj deo sačuvali i što i dalje vode računa o njemu i velika je posvećenost ovog dela. Znači, na desnom smo kraju, ulazimo polako u ulicu Lepota Poroka. Početak ulice Lepota Poroka. Da izbacimo to Poroka, pa ovo je ulica Lepote. Pogledajte kako izgleda cveće, rastinje, stazice i samo ovaj deo, nadam se da sada nema nikoga, mislim da ovaj deo sadrži 10 kućica, rekao bih, pogledajte stazicu koja vodi unutra, svako ide u svoj apartman, u svoj bungalov, svaki ima klima uređaj, znači poslednji deo, neki četvrti kako sam ga nazvao, nazovite ga i peti i tako dalje, i onda ovaj, da kažemo, stambeni deo, vidite kako izgleda ulica. Rekli smo, zanemarit ćemo Poroke, ulica Lepote. Idemo polako. Dokle možemo, jer kad naiđu ljudi morat ćemo da pauziramo. Idemo do početka ulice gde se nalazi tabla sa opisom filma i vidjet ćete, to je jedan poseban doživljaj. Rastinje, opet ne znam kako se zove, ovo divno cveće, kako god, neko morsko, ali to sada nije tako bitno. Evo, vidite kako je to izgledalo. Turističko naselje, turistički kompleks Ada Bojana.
Na ovom mestu 1985. godine sniman je kultni film Lepota poroka reditelja i scenariste Živka Nikolića s Mirom Furlan u glavnoj ženskoj ulozi. U ovoj ulici još nešto da vidite. Ulica Lepota poroka. To je to. I još ćemo malo, ne, zbog ljudi. Nastavljamo, izlazimo iz ulice Lepota poroka. Ovdje se nalazi restoran, novi restoran, tamo sa druge strane je stari. Ovdje je novi restoran sa baštom, tu bude muzike, tu je ispred parking, jako je lepo sređeno. Još jedan pogled na čitav niz objekata različitih tipova, pećurkice, kako ih ja zovem, stambeni deo, zatim drugi stambeni deo i tako dalje. Idemo polako, još par koraka da napravimo i onda ćemo na centralnom platou da napravimo odjavu. Lagano idemo ka centralnom delu i ka parkingu gde smo se parkirali. Evo, još jedan stambeni objekat postavljen s ove strane, postavljen u drugačijem pravcu. To su i moji drugovi motoraši, ali da? Rekao bih. Ovdje smo zastali na moment da vidite restoran, novi restoran. Evo ga tu. Nećemo ulaziti unutra jer pretpostavljamo da je počela večera. Evo još malo da uživate zajedno s nama u jednom uređenom kompleksu, jednom turističkom naselju, osmišljenom i napravljenom davne 1973. Pogledajte ovo kako izgleda. Biti na ovakvom mestu, provoditi dane, plaže izuzetno blizu, vratiti se u svoj smeštaj, otići na večeru, ostatak večeri provesti u bašti uz muziku ili se vratiti u svoj apartman, svaki apartman ima svoju terasu, provesti večer tu odmah pored mora na samoj plaži. Parking, teniski tereni i sve ostalo što sadrži ovaj kompleks. U odličnom stanju su, tereni su zaista u odličnom stanju, to je obnovljeno, sređeno, parking je ogroman. I samo još želim da vam pokažem centralni deo, jer je tu jedan objekat koji je zbog neko ne... Na ovom mestu pravimo polako odjavu. Ovdje je deo, hteo sam da vidim, insistirao sam da dođemo i ovdje, mada nam je teško da organizujemo snimanje i da ispoštujemo privatnost, mislim da smo uspjeli potpuno. Deo koji je renoviran, pazite kako su radili, ovo nije izgledalo tako prošle godine, zaista su ga jako doterali, ulepšali, stepenice su sredili, stavili su nešto poput mermernih ploča, ograde su sređene, ove prelepe obloge, sve je doterano i sređeno, imao sam veliku želju da vidite kako je to urađeno. Znači, bore se da prežive, da opstanu. Još jednom, ovaj red kućica, one su skromnijeg, da kažemo, skromnije udobnosti, ali ostavljaju fantastičan utisak. Evo vidite ih i s ove strane, ne znam koliko ih ima, 20-ak. I tamo je onaj naš napušteni deo koji smo snimali. Toliko sa ovog mesta, krajnji jug, Ado Bojana.